E dobro, a sada imamo jednu zanimljivu, ali neobičajnu temu, možda nismo toliko o tome pričali prethodnih, hajde da kažemo, meseci ili nedelja. Sa mnom su organizatorke radionice, radionice razgovorima do uspeha, to su Danijela Demić i Snežana Boršoš. Dobar dan, dobrodošli kod mene u studiju. Dobar dan. Razgovorima do uspeha, to ovako jako zanimljivo zvuči, s obzirom na to da mnogi kažu da do uspeha treba doći radom i samo radom, jel tako? Ali vi organizujete radionice gde se o tome priča, tako, na koji način se može doći do uspeha. Pa ajde, od koga ćemo, evo da krenemo. Evo, Danijela će prvo, evo, malo iskusnije od toga sve. Kažite mi, o čemu je tačno reč? Dakle, kakve su to radionice u pitanju? I otkud to u Subotici? Pa evo ovako, da kažemo da smo mi dva entuzijasta koji su zaljubljeni u život, koji su zaljubljeni u mogućnost da se život može živjeti punim plućima i da ne mora do svega da se stiže nekim mukotrpnim radom. Mm-hmm. Radom, da, ali to ne mora da bude nešto mučno. I poučena time da sam donedavno radila mnoge neke internet uživo emisije gdje smo za goste imali predavače različitih profila, vidjela sam da u Beogradu jako puno tih radionica, seminara ima koji su usmjereni ka tome da se dođe do rasta, do svog sopstvenog rasta, a da toga nema u Subotici. Mm-hmm. Ja živim u Subotici i volim naravno ovaj grad, on je moj grad i naravno volim i sve ljude. I prosto sam imala neku želju da te ljude koji su sertifikovani, koji su stručni, koji su nekog svog ličnog iskustva pričaju o tome kako se može zaista živjeti u potpunosti, živjeti jedan kvalitetan život, da ih dovedemo ovdje i da damo neki doprinos Subotičanima, da damo mogućnost da si oni da oni rastu, da se razvijaju, da shvate da je sav potencijal u njima, da sve kreće od njih samih i da kada neke stvari preokrenemo u glavi, onda zaista možemo potpuno drugačije da živimo. I eto tako, krenuli smo sa radionicama. Do sada smo imali 3 radionice. Bile su prisutne 2 divne dame iz Beograda, naravno, sve kreće iz Beograda. To su bili... Kad kažete dve dame, to znači predavači. Tako je, tako je. Prva je bila Goga Kostić, koja je inače poznata po tome da je izdala 2 vrlo zanimljive knjige, odnosno i knjige same su zanimljive, ali i njihov naslov je vrlo intrigantan. Prvo je ono "U pravu si, ali baš me briga". Mislim da zvuči već tako da se želi pročitati, jer zaista onako ljudi nas bombarduju sa različitim nekim svojim mislima i sve to, prosto onako žele da nas napadnu, da nam oduzmu onu energiju koju imamo. Nekada je dovoljno samo reći "pravu si, aj baš me briga" i krenuti dalje svojim putem tamo gdje smo se zaputili. A druga knjiga je njena Akademija za srećologiju. Prosto zaista srećologija može da bude naš život i ona zapravo ima program za tu akademiju. A druga gošća nam je bila Dragana Stojić, koja je sertifikovani trener po metodama Louise Hay. Louise Hay je mnogima onako svjetski poznata žena koja prosto ima tu neku zamisao i stoji iza toga i iskustva koja ima sa milionima ljudi. Dokazuje da se sa mislima može izlečiti, da se sa mislima može zapravo iskreirati život, jer mi smo kreatori naših života. I ona nam je pričala baš na tu temu kako možemo da volimo sebe. Zahvaljujući tome što ćemo prvo zavoleti sebe, bit ćemo u stanju da i drugima damo puno toga, bit ćemo u stanju da pružimo drugima ljubav i prosto onda tako kada se to jedno za drugim počne nizati, onda će se ceo svet onako malo drugačije da funkcioniše. Snežana, kako ste se vi zainteresovali za ovo? Pa ja sam se zainteresovala još mnogo ranije nego što sam uopšte Danijelu upoznala. Mm-hmm. Znači tako, čitala sam, pratila sam na YouTube-u i na Facebook stranici i u februaru mjesecu ove godine smo se nas dve upoznale na toj promociji baš knjige te gospođe Goge Kostić. Dobro. Na promociji knjige "Pravo si, ali baš me briga". Nekako smo se prepoznale. Interesovanja su nam bila ista. Nas dve se uopšte do sada nismo poznavale. Znači tamo smo se bukvalno upoznale. Iako ste Subotičanke. Iako smo obe Subotičanke, da. Tamo smo se upoznale i nekako smo se prepoznale. Ona je bila već iskusna, ja sam gledala njene emisije, te Team Sinergija, koja je radila svaki dan sa nekim gostima.
Znači, pratila sam je. I onda smo se mi tamo upoznale, ona je vidjela nešto u meni valjda kao dobrog organizatora, pošto sam imala jednu radionicu sa Gogom. I tu neki splet okolnosti se, lepo smo se nas dve udružile i složile i počele smo da radimo nešto na tome. E sad, da li je tačno da se ljudi prijavljaju na ovakve radionice tek kada se uhvate u koštac sa nekim problemom? Da li je većina onih koji imaju neki problem? Pa ja verujem da svako krene. Neko je možda baš prirodno voli tu, recimo, popularnu psihologiju. Znači, baš je, interesovanja su od malih nogu. A neko možda dotakne negde neki život, neki moment kad počinješ da shvataš da verovatno ima neko rešenje i počneš da čitaš, da gledaš, da nešto radiš na sebi. I onda dođeš do ovakvih ljudi kao što je Danijela, pa što je Goga, pa kao što su svi ostali, mislim ovako, tako da mi smo u tom svetu baš onako dosta toga znamo, znači dosta toga zajedničkog imamo, tako da često se to dešava da ljudi dotaknu, pa prešli smo svašta, svi mi ovde, pa tako da Da, svako bi imao što da kaže. Jeste, svako bi imao. E sad, ukoliko neko od gledalaca se zainteresovao za ovo, ali ne zna šta ga očekuje kada ode tamo, dakle, šta će on morati da priča, da li će morati da ispriča neke možda svoje tajne od kojih ga je možda sramota, ili, dakle, kako to izgleda uopšte? Pa, jednostavno se prijave na radionicu, to ćemo kasnije reći kako. Uglavnom, predavači drže predavanje, pogotovo dok se ljudi malo ne opuste. E onda, kad se malo ljudi opuste, onda pitaju da li neko ima nešto da kaže. Kao vi pred emisiju. Jeste, kao mi pred emisiju, jeste, na iskustvo je čudo. Tako da, onda već ljudi se malo opuste, jer te radionice znaju da traju po 5-6 sati. Znači, sa nekim pauzama, ljudi se opuste i onda i pitaju i shvate i baš onako... Prva radionica kad je bila, onda sam ja rekla Gogi da skrati malo, jer ljudima se čini da je to puno. Kaže ona, vidjet ćete, neće ni hteti ići kući. I tako je i bilo. Znači, posle 6-7 sati predavanja, Goga je završila i rekla hvala vam na pažnji. Niko nije ustao i niko nije krenuo kući. Tako da je to bio onako jedan dobar pokazatelj da ljudi ipak veruju to. A kako su interesovanje? Evo, dakle, imali ste 3 radionice. Koliko je bilo ljudi? Koja je ciljna grupa? Ciljna grupa je uglavnom stvarno ovako 35 do 55, 60, recimo za sada jeste. Imamo par mladih. Ono što jako nije dobro, nema muškaraca. Ali da. Znači, prva radionica je bila 29 osoba, od toga je bilo bukvalno jedan muškarac je bio. Znači, jedan mladić je bio. Ali neka, mi smo strpljivi, treba vremena. Ili, kako to Goga kaže, mi ćemo to kanalisati. Žene su za to tu da kanališu do muškaraca. E, su li oni stidljivi ili... Ili nisu dovoljno hrabri da odu tamo? Oni su muškarci. Ne smije da pokažu, ili tako? To su emocije. Pa njih ništa ne tiši, ništa ne. Ali ja verujem da će se i to lagano menjati. Mislim, prosto treba dati vremena vremenu, kao što kažu. I ono što bi ja se samo nadovezala na ono što si pitao vezano za to da li se neko okrene ovakvim stvarima onda kada dotakne neko dno. Vrlo često je to baš tako, ali... Naš cilj je taj da ne čekamo da dotaknemo dno, nego prosto da već krenemo sada kad nam je, recimo, sve okej, kada nemamo nekih većih poteškoća, da krenemo u to, da radimo na tome da nam svaki drugi dan, svaki naredni dan, da nam bude još kvalitetniji i još bolji. I tu je zapravo i suština ovoga svega da se i mladi pokrenu, da mladi već sad, mislim, čak ne mogu ni da kažem da to bude sa 20 godina, to prosto, ajde da kažem, ako generacija roditelja će to laganica da prenosi na svoju decu i deca će rasti u nekom momentu, će početi da bude tako da to bude normalno, da rastu sa tim nekim razmišljanjima uopšte o životu, o vrednostima, o tome šta je bitno, šta je svrha života, šta je moja misija, zašto sam ja ovde uopšte u ovom životu, i da shvate da je život zapravo jedan dar koji smo dobili svi mi tim prvim udahom kada smo se rodili, i da to tako shvatimo i da nam je sve dato da koristimo ako to zaista prihvatimo kao činjenicu da je to tako. Tako da ne treba čekati da se dođe do nekog dna, da li je to neka bolest ozbiljnija ili je to neki razvod ili je to neki bankrot, šta god to bilo, da se ne čeka da se dođe do toga. Nažalost, još uvek nekako čini mi se da mnogi čekaju da ih onako nešto baš
lupi po glavi i onda krenu da tragaju za time, a šta je ono što bi ja sada mogao da učinim. Sad sam u ovoj situaciji u kojem jesam i da ne krene u onom pravcu, ajde sad ćemo da kukamo, jedan ja i moj život je gotov i sad već imam samo da čekam da umrem jer me ništa drugo ne čeka, nego baš naprotiv da tog trenutka prihvate situaciju, jeste sad sam ja tu na dnu i to je to, međutim još uvijek sam živ i dok god još živim i dišem imam mogućnosti da menjam. Uvijek imamo nekih izbora, uvijek možemo da kažemo idem levo ili desno. Stalno postoje izbor i to je jedna isto stvar što ljudi ne shvataju da uvijek imaju izbora. Kad se kaže nemam izbora, to je samo onako neki izgovor. To je najlakše da se ne krene. Reći. Misao. Da. I da se ne krene, a uvek ima. I mi smo sad imali izbor da li ćemo po ovoj kiši da dođemo ili ne, jel tako? I tako dalje sve ostalo. Izbor je i da li ću ovako da sedim ili onako. Svake sekunde mi donosimo neke izbore. Uvek donosimo izbore. Da li ćemo se nasmešiti ili ćemo se rasplakati. Znači, krenuvši od tih takvih sitnica, pa nadalje, izbor partnera, izbor posla, izbor gdje ću stanovati i tako dalje. Smatram da je ceo svet ovdje nama dat. I ne moramo se ograničavati na to da trebam da živim u ovom gradu, da ne kažem da treba da živim u ovoj ulici ili sa ovim partnerom. Ok, roditelje smo dobili, decu smo dobili, ali sve ostalo je na nama da izaberemo s kime ćemo se družiti na kraju krajeva, s kime ćemo provoditi naše vreme. Da li je to nešto što nama čini dobro, da se od toga dobro osjećamo, pa onda i drugi ljudi oko nas da se dobro osjećaju, ili će to zaista biti onako neka agonija koju ćemo prenositi iz svojih porodica u tuđe porodice, jel, razgovorom o tome kako je meni sve jadno i tužno i kako me niko ne voli i tako dalje. Moram da vas pitam, sad ste mi uveli u priču totalno, možemo sad u 17:30. Može. A kažete mi, zbog čega ljudi ne razmišljaju tako i pre te radionice? Šta nas sprečava da sami biramo? Pa ne znam, ja možda bih rekla, nema možda adekvatnu reč za to, ali kao da je postalo moderno biti kukati. Jednostavno, pogledajte samo ljude oko sebe, ja to sad posmatram znajući sve ovo što sam pročitala i čitala i slušala, 95% ljudi možda i više, jednostavno nema razloga da kuka. Da li je on nešto promenio unazad? Nema para, dobro, nemaš para. Jesi promenio nešto s tim što kukaš i što se loše osjećaš? Nisi ništa uradio, znači opet nemaš para. Ili samo misliš da nemaš para. Pare su širok pojam, nikad ih dosta nema, tako da to nije razlog za patnju. Tako da To je ona priča, nije to ništa, ja sam još gore prošao, jel tako? Da, to se nadmeću. Da. Tako da mislim da treba vremena, treba malo da krene odakle, ne znamo ni mi, ali eto, imat ćemo strpljenja pa ćemo... Evo radionica, na primjer, da. Baš tako, ja bi onda našla tu pravu reč koju ti nisi našla, to su uverenja. Uverenja su sjajne rečenice koje dobijamo od početka našeg života pa nadalje. S tim da u nekim prvim danima, to je onako jako isto zanimljivo kad se beba rodi, jel pa... Ajde da kažemo u najvećem broju slučajeva da je tako, da roditelji su tu i rodbina i svi okolo koji dođu i svi stalno hvale tu bebu zato što je beba se nasmešila, zato što se okrenula, zato što je podigla levu ručicu i tako god i onda bravo, bravo i to je super. Međutim, ta beba vrlo brzo počne da raste i onda u jednom momentu krenu oni nemoj ovo, nemoj ono, ovo nije okej, ovo nije u redu, ovo ne smeš, ovo se neće sviđati teti, ono neće čiki i tako dalje. I tu krenu ta uverenja koje usadimo u tu decu, koje su sasvim drugačije od ono koje je bilo u tom njihovim prvim danima života, krenu nešto drugo. E onda tu, počevši od roditeljskih tih davanja uverenja, tih rečenica koje smo pokupili opet iz naših prethodnih druženja sa roditeljima, sa okolinom i tako dalje, prenosimo i to krene tako da raste. I prosto deca rastu sa tim uverenjima koje nekada jesu dobra i stvarno daju krila i daju slobodu i daju onu mogućnost da shvate deca već da sve mogu što žele. Posle toga ima onih drugih uverenja koje nas sputavaju, koje nam govore da ovo nije dobro i ovo se ne sme i ovo nije
uobičajeno i tako dalje. Zašto nije uobičajeno? Već ajde ako ćemo i vezano za posao ili to školovanje koje recimo roditelji daju svoje deci da daj se ti zaposli tamo gde završi škole da bi se mogao zaposliti tamo gde je lako se zaposliti. A mislim da malo kad se onako pogleda s druge strane postoji mogućnost da se naprave neka nova radna mesta, nova zanimanja koja sad zadnjih 5-10 godina, pa to ajde da kažemo nekih ne kažemo moje doba, jel? Ali nije bilo, jel? Nisu postojale takva zanimanja. I prosto samo nakon neko razvijanje mišljenja kod neke dece, omladine, je dovelo do toga da postoje nova zanimanja i da se tu oni savršeno pronalaze, da uživaju u tome. Rad na kraju ne treba da bude nešto što nas muči, što nas guši, nego nešto čemu ćemo uživati. A može li ljude razuveriti u 30. i 40. godini, kada su oni već svršene ličnosti, Evo radionice u nedelju. Možda nekim ličnim primjerom. Znači, ako ljudi vide da si ti dobro uvek raspoložen, a znaju da nemaš baš puno para da živiš od plate, a uvek si dobro raspoložen, uvek si voljen da pomogneš drugima, prosto će se zapitati šta je to s njom, zašto ona nije normalna, mislim, zašto je ona dobro raspoložena, ja nisam. A ima manju platu od mene ili ima manje para ili nešto tako. Nešto nije u redu sa ljudima. Nešto nije u redu, da, ali vremenom pa nadođe. Mislim, možda neko ipak nikad ne prepozna ovo sve, ali velika većina će ipak prepoznati. Dobro. Mislim da smo se dovoljno dotakli detaljno i da smo zainteresovali gledalce. Kažite nam samo gde mogu zainteresovani gledalci da se jave. Pa mi imamo Facebook stranicu Razgovorima do uspeha. Znači, to je ono gde stavljamo sve objave, gde će kada da bude radionica, koliko sati, ko je predavač i tako dalje. Znači, to svi oni koji su koji koriste Facebook mogu tu da nas pronađu. Također, tu su i naši brojevi telefona na koji nas mogu kontaktirati. 060-55-2634 je moj broj. Ajde, sada pogledajte, 060-55... 55-22-634. To je moj broj. Sneža, tvoje? Ja sam 064-666-1286, ali sve to ima na Facebook stranici. Jeste, ali oni koji ne prate, znači to je to. I isto tako mail adresa razgovorimadouspeha@gmail.com. I ono što je sada aktuelno je u nedelju radionica baš na temu uverenja i baš će dobiti svi posetioci odgovor na to da li se mogu ta uverenja promeniti i šta treba da se uradi, odnosno mogu, uvek sve može, jel? Nego kako, na koji način. Znači da se pomogne ljudima koji su se malo našli u nekom, da imaju neku prazninu, da imaju neko zadovoljstvo, bez obzira na možda neki sa strane gledajući savršen život, ali oni da se u dubini duše ne osjećaju dobro. I to je u nedelju dolazi nam Raša Manda, to je zapravo, nije njeno pravo ime, ali je mnogi poznaju po tome. To što je zanimljivo kod nje je da je ona profesor teologije i life coach je. Tako da, malo gledajući onaj biblijski deo, povezujući sa ovim što se svakodnevno može iskoristiti, a opet usmereno na tome da zaista shvatimo da nam je život dat kao dar i da ga tako trebamo i živeti i da je sve bogatstvo tu samo trebamo da zatražimo. Znači, u nedelju gde i kada? U nedelju u 17 časova, to će biti u Prvomajskoj 2, to je restoran zgrade pošte. Sve očekujemo, tako da mislim da će biti vrlo, vrlo korisno. I ako smem onda da najavim i ono što je još u nekoj bližoj budućnosti, tako je, 27. Dolazi nam Tatjana Dejanović, ona je isto iz Beograda. Ona je motivacioni govornik i menadžer ljudskih resursa na jednu sjajnu temu, mislim da će se mnogima to dopasti. Ona je to nazvala seminar uživaonica, kako se osloboditi finansijskih briga. Također, razne metode i tehnike koje ona iz svog iskustva, iz rada sa ljudima, znači konkretnog rada sa ljudima i konkretnog uviđanja delotvornosti tih njenih metoda i rada će da nam predstavi ovde.
Interaktivno će da bude zapravo, sve naše radionice su interaktivne, što znači da predavač kaže ono što ima, ali uvek postoji pitanje, uvek je u komunikaciji sa prisutnima, ko ima nešto da kaže, kaže, ko želi da podeli, podelit će, ko ne, kontaktirat će dalje, kasnije je predavača. Pa onda 9. avgusta je Gordana Panajotović, ona je inače bila u raznim korporacijama trener vodećeg tima ljudi u određenoj firmi i onda je se okrenula tome da se da da doprinos široj populaciji. Najverovatnije da će tema biti vezano za strahove, jer su strahovi opet jedna od dve glavne emocije koje imamo, strah ili ljubav. I šta nam strahovi liče, šta nam strahovi čine, šta je ono što, što nam strahovi ne dozvoljavaju i kako možemo ponovo, jel, sa njima da, da baratamo. I ono što je još zanimljivo, početkom septembra imat ćemo jednu drugu temu, bit će tema o zdravlju i tu smo već u pregovorima oko tačnog datuma sa magistrom kineske medicine Ljiljanom Stefanović, koja će sad ovaj put raditi predavanje na temu steriliteta. Nažalost, sterilitet je veoma široko rasprostranjen problem, čak i ovdje u Subotici, a malo i šire, ali pogotovo u Subotici i mnogi parovi imaju tu želju da, da dobiju potomstvo, a ne mogu. Tako da, eto prilike da vide kako i šta to može da se učini. Njeno predavanje će se zvati Zašto Kineza ima tako mnogo. Tako da, samo ako odemo taj moment na to da stvarno Kineza ima puno i da tamo nema tog problema steriliteta, a da je ona magistar kineske medicine, mislim da je već dovoljno da izazove interesovanje. I još imamo jednog mladog momka, što je jako dobro i što je malo ta muška energija i što pripada mlađoj generaciji. On je Dušan Borđoški, koji je jedan od dvojice sertifikovanih trenera po učenju Bob Proctora. Bob Proctor je opet poznat najviše po svojoj knjizi Rođeni ste bogati. Tako da će on svojom energijom i svojim nekim opet iskustvima da nam da odgovore na pitanje iz jednog drugog ugla, šta je ono što možemo učiniti za sebe da bismo zaista bili bogati. Ne misli se na bogati samo u finansijskom smislu, nego zaista smo rođeni bogati. Hvala vam puno. Evo, dakle, za početak neka dođe u nedjelju, pa lako ćemo onda, tako za jul, septembar i oktobar. Svi koji su se zainteresovali, vama hvala što ste izvolili malo vremena i popričali sa mojim gledalcima i samom ovome. I eto, želim vam da i dalje budete uspješni u tom organizacijalnom smislu i da su posjećene te radionice kao što bi trebalo da bude. Hvala vama što ste nam dali priliku. Ja bih voljela ipak još nešto, ako dozvoljavate. Žela bih da naglasim i da u Subotici postoje klub udruženja poslovnih žena i da smo mi između ostalog i članice, da, i da ovim zapravo želimo da damo podršku svim ženama koje se zaista trude da, pored toga što su žene majke, domaćice, da uz to su i poslovne žene, da sve one koje osete u nekom momentu da ih ipak nešto stiska, da znaju da postoji mogućnost da čak i taj jedan mali segment svog uspješnog života naprave još uspješnijim. I također, to je naš doprinos, jeli, tim ženicama, i želim samo da kažem da to udruženje postoji, pa i na neki način je poziv onda nekim ženama preduzetnicama ili ženama koje su na nekim rukovodećim pozicijama ili one koje žele to da postanu, da se pridruže. Ženska energija, malo kada se udruži, onda se puno toga lepog dešava. Hvala lepo. Hvala još jednom.